Zašto ti dečka metno? Imaš 9... Pa zato što pijem herca! Ma kako herca? Ma majde, evo imam vlača, zašto ti dečka metno? Kod mene 9. Zašto? To mi objasni. A nisi mu javio. Pa ti stvarno povest? On meni veli da se ja bolim. Jesi bio štih upitan? On meni veli da se ja bolim, da nađo te u žiru, Bog te odvratio. Ma koga imaš traži da pili herca i pas? Ma ne zanima me herca, si meko dečka. Jesi dobio štih u tom herca? Oti još peti put danas da nije... Jesi vidio šta napravi, on nema karaktera, pa Bog teba na mene galami. Pa kad je prefarbo jebe ga, oni su prefarbali tog crva. Ma ne razumije. Pa gledaj, je on normalan, on na mene krivicu prebacuje svoju. Pa dobro. Pa šta, šta se mi je izgubio što sam ja meko dečka? Sve! Sve! Jeste bolestan? Jeste bolestan? Bome bi sve bilo isto, kada je igrao nešto? Ma ko je isto? Pa ti nisam. Šta da ja igram neca kojeg nema? Pa ma drugi ja! Pa što da igraš to vasa? Koji ti je to put danas? Isus jebo mater. Pa zato sam zavio dečka. To meni treba, Bog te jebo. Čuva za zadnji štih. Pa čuva ga za zadnji štih. Sam sebe struši, Bog te jebo. Da im prolazi on na mene krivicu. Pa ne mogu proći nikad. Pa ne mogu jedino tako mogu. Pa šta ti imaš njega traži? Pa šta imaš dečka meta? Daj šta? Zašto? Zašto? Daj, ne, to mi ne... Ti stvarno mene moš kuća kartu? Pa, pa ne znam! Šta si stvorio u životu kartanja? Jebem ti tatu i mamu i djelata jebem! Pa nisam stavio bez veze dečka! Deci! Deci! Jebo, dragi. Nije bez veze, Bog ti jebo mater. Gle ovoga. Pa gdje ti špici glava, znaš belo igra? Bog te jebo mater. Ti pisao, ne znam. Bog te jebo, još mu daj skoči. Kako te nije sram? Aj puš, kako te nije sram? Pa bruši ga ti, još mu podrišku daj. Kako te nije sram? Pa igraj te asove svoje. Ne, ma ne treba, pet minuta. Vajda, sjedni igraj, Bog tebo, sjedni igraj ti. Ne. Igraj kad tak pametan, ja ću ne. Okolo kurec govore držat. Daj da imaš... Prošlo je, to je odigrao. Ako imaš muda, sjedni. Da ne, ja uvijek imam sjedni. Muda. Pa evo, na, sjedni, igraj, ja ću plaći. Ne. Bog te jebo, ja ću plaći. Ja ne igraj. Kak te nije sram, Bog tebo, čovjek sam, da ga im prolazi, ti na mene prebačeš krivicu. Pa moraš na svoj igrat. Ma ti... Pa šta uopće debatiram? Na... Joj, evo te... Dobro, ja trajam. Ali svaki dugo je trajalo. Pa čekaj, Lima, aj budi, budi pre! Ali gledaj, dečki, ja sam se došao kartat i svaki put mi napravite prekid. Svaki put mi napravite! Nije, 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 Bog te jebo, čim mu daju podršku, jedino ja ko njuzi na Bog te jebo moram... Baba sam usavršio igru i odmah problemi. E, daj, daj.